Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Hoću da znam. Pričat ćemo danas o zakonu novom, o ozakonjenju objekata. To je sada nešto drugačiji naziv, on je u pripremi. Serije javnih rasprava su u ovom trenutku negde i završene. Šta sledi dalje i šta donosi ovaj zakon? Pričat ću sa državnom sekretarkom u Ministarstvu za građevinu. Dobrodošli na Nišku televiziju, gospođa Aleksandra Damjanović. Drago nam je da ste ovde sa nama. Iz prve ruke da čujemo dokle se stiglo sa ovim procesom oko ovog zakona o ozakonjenju. Hvala na pozivu, uvek rado dođem u Niš. Nacrt zakona o ozakonjenju objekata je u svojoj završnoj fazi. Završili smo, kao što ste rekli, ciklus javnih rasprava. Ono što nam sada sleduje po poslovniku vlade jeste obavezno prikupljanje mišljenja od svih drugih ministarstava, a realna procena je da će to na vladi biti za nekih desetak dana, odmah potom i u Narodnoj skupštini. Dakle, očekivanja su da će u nekom najskorijem roku taj zakon ući u skupštinsku proceduru, odnosno biti usvojen. Sami ste rekli on u odnosu na dosadašnje zakone o legalizaciji, a bilo ih je pet sa puno izmena. Da upravo se građani bune, zbog čega je sada drugačija terminologija? Terminologija je drugačija samo iz jednog razloga. Uobičajen je naziv legalizacije i mi sve te situacije nezakonitosti, nezakonito izgrađenih objekata, vezujemo i poistovećujemo sa legalizacijom. Međutim, postoji jedna odluka Ustavnog suda. Tom odlukom Ustavnog suda 2013. godine je praktično poništeno sve odredbe u tada važećem zakonu o planiranju i izgradnji od člana 185 do 200 koji su se ticali legalizacije. I upravo da bismo napravili presek i da ne kažem otklon u odnosu na pravna shvatanja Ustavnog suda koji su se zaista odnosili na legalizaciju, mi smo krenuli sasvim drugim putem i ovaj zakon i ozakonjenje objekata, naravno, po svojoj pravnoj posledici, a to je upis prava svojine na objektima koji su izgrađeni protivno zakonu, mi smo pokušali praktično da to uredimo na drugačiji način. Ono što je suština, i što ga bitno razlikuje od zakona o legalizaciji, nekoliko stvari, ali pre svega opredeljenje države da se ovaj zakon donosi u javnom interesu. Problem nezakonitih objekata, nelegalnih objekata, kako god da ih zovemo, je što ih postoji jako puno. Prema podacima iz opštine i gradova, takvih objekata je na teritoriji Srbije oko 771.000, ali prema podacima katastra Republičkog zavoda za katastar nepokretnosti, već preko 1,5 miliona nezakonitih objekata imamo na teritoriji Srbije. To je ozbiljna cifra. Što je apsolutno nemoguće stanje za svaku državu. Kako je moguće, da zastanemo na trenutak, kako je moguće da je uopšte došlo do toga da je država dozvolila da imamo upravo ovaj broj koji je zaista frapantan? Ima nekoliko osnovnih razloga. Vi znate da praktično problem bespravne gradnje u Srbiji eskalira 90-ih godina, raseljavanje, interno raseljena lica iz ratom zahvaćenih područja pre svega i tada počinje i taj proces masovne bespravne gradnje. Koji su razlozi? Pa više ih. Iz nužde su mnogi naši građani gradili te svoje objekte, ne zato što su hteli da ih nezakonito grade, nego prosto zauzimali su ta obodna područja grada gde nije bilo planova. I da su hteli zakonito da grade, nisu mogli, jer prosto opština, grad im nije obezbedio. A država je imala preča posla u tom trenutku? Država je imala, to nikad, naravno, ja ne mogu da kažem da li su bila, uvek je najpreči posao da svim svojim građanima omogućite jednake uslove, da pod istim uslovima mogu da ostvare prava, pa i pravo na gradnju. Naša država, dugi niz godina, i to je, da kažem, rak rana i sada. Mi i dalje, i danas dok ovo pričamo, nemamo dovoljan broj planova. Ono što je drugi razlog, svi ovi raniji zakoni, ja rekla sam, bilo ih je pet koji su probali da reše taj problem, su predviđali astronomske cifre za legalizaciju. To je praktično bila naknada za uređivanje građevinskog zemljišta koja je bila jednaka naknadi koja je naplaćivana u redovnom postupku dobijanja dozvola. Platežna sposobnost građana je bila takva da je to često bilo nepremostivo
za većinu naših građana. Mislim da se čuvao i socijalni mir i u toj oblasti upravo takvim ponašanjem. Danas vi kao ministarstvo i kao vlast koja se trudi da rešite, pronađete veliki problem. Koliko vremena je potrebno da se sve ovo završi i šta su suštinski prvi koraci koji će slediti posle usvajanja zakona? Prvi koraci jesu da se naše opštine i gradovi organizuju. Ovde očekujemo povećanje angažovanja određenih zaposlenih po opštinama i gradovima. Opštine i gradovi će naravno, kao i do sada, biti ti koji treba da iznesu ceo ovaj postupak ozakonjenja kako smo ga mi predvideli. Prva stvar jeste popis svih nezakonito izgrađenih objekata. Svaka država mora da ima preciznu svojinsku evidenciju, prosto da zna šta joj se na teritoriji nalazi. Mi to u ovom trenutku nemamo. Zato je, i to je jedan od osnovnih razloga, zašto smo ovaj zakon predložili da bude donet u javnom interesu. Postoji javni interes države da se najveći broj ovih nezakonitih objekata prevede, da kažem, u zakonito stanje, ali postoji sa druge strane i veliki interes i benefit za vlasnike nezakonito izgrađenih objekata da upišu svoju nepokretnost i da imaju onaj obim prava, a svojina je to najviše pravo na nepokretnosti, da mogu normalno da raspolažu. Oni bi posle toga mogli, ja se izvinjam, i da trguju tim svojim nekretninama ili kako će to ići? Trenutno ne postoji zabrana. Vi možete prometovati i objektom za koji nemate dokaz o pravu vlasništva. Međutim, samo tržište to uređuje i vašu nepokretnost ili niko neće, ili ako hoće, znatno je jeftinija od stanova koji su izgrađeni u skladu sa zakonom. Ono što je još značajno spomenuti, to je da ovim zakonom praktično mi idemo na smanjenje dokumentacije. Svi oni koji su već podneli zahtev za legalizaciju, a rekoh ima ih 771.000, neće morati da podnose novi zahtev. Njihov zahtev koji je već podnet i koji stoji negde u opštini i gradu, a nije rešen, će biti smatran kao zahtev za ozakonjenje. Samo će se uskladiti po ovim propisima koji su, moram reći, prihvatljiviji i mnogo povoljniji za naše građane. Reći ćemo i koje su razlike vrlo konkretno. Samo pre toga jedno pitanje. Kako planirate da upravo te službenike za koje ste rekli da će po opštinama i lokalnim samoupravama morati malo ažurnije da rade? Kako planirate da na njih utičete? Jer poznajući situaciju u Nišu, deluje da će i tu biti puno posla. Nadzor nad primenom ovog zakona vrši ministarstvo. Ja ću vam napraviti samo jednu paralelu. Kada je nadzor nad radom opštinskih i gradskih organa u pitanju i odnos ministarstva prema tome. Jer nekako uvek pričamo o toj birokratiji koja je problematična. Kada smo doneli novi zakon o planiranju i izgradnji, on je stupio na pravnu snagu 17. decembra, ali je objedinjena procedura počela sa primenom 1. marta. Mi smo formirali timove iz ministarstva. Po troje ljudi, stručnjaka iz ministarstva, zaposlenih, su vršili nadzor, direktno nadzor nad primenom zakona. I to je pokazalo velike i dobre rezultate. Upravo to kontrola, kažemo da nam uvek negde kontrola nedostaje. Kontrola od ministarstva neće izostati ni u odnosu na ovaj zakon. Ono drugo što mi možemo, to je da propišemo sankcije. I one su u delu zakona koji se tiče kaznenih mera vrlo lepo i precizno propisane, ali prosto mislim više efekta i bolji efekat su nam dale ove neposredne kontrole primene zakona od strane ministarstva. E sad ono malo čas što smo spomenuli, koje su to konkretne povoljnosti koje donosi ovaj zakon o ozakonjenju? Pa vidite, kad smo govorili, ajde da krenemo, već smo spomenuli naknadu za uređivanje, ona po ovom zakonu ne postoji jer nema legalizacije, nema ni naknade. Po svojoj teorijskoj definiciji i zakonskoj koja i sada važi jer nam je zakon na snazi o legalizaciji, legalizacija predstavlja naknadno izdavanje građevinske i upotrebne dozvole. U postupku ozakonjenja, zbog minimalno propisane tehničke sadržine pre svega, mi ne govorimo više o izdavanju građevinske i upotrebne dozvole, već se donosi rešenje o ozakonjenju. Da biste ga dobili, vi morate... Prvo je to prečica. To je taj shortcut, što bi rekli. Znači, umjesto projektne dokumentacije, klasične, to su vam idejni glavni projekat, već sve one vrste koje su tokom svih ovih, pa sad već decenija traženi, ne, traži se jedan
tehničko-geodetski dokument koji se zove izveštaj o zatečenom stanju objekta sa elaboratom geodetskih radova. Vi praktično to legalizujete bez građevinske dozvole i suvišnog papira. E, upravo je u tome ta suštinska razlika. Ne, mi ne legalizujemo. Mi donosimo rešenje kojim ozakonjujemo jedan objekat jer je ispunio minimalne tehničke i druge uslove propisane zakonom i uvodimo u svojinsku evidenciju. I u tom delu postoji značajna razlika jer, znate, do sada ste vi prepuštali građanima na volju. Hoće da podnese zahtev ili neće. Ovo će morati to, svi, ili tako? Ovo se, svi postupci se pokreću po službenoj dužnosti. Dakle, država više ne pita da li neko želi ili ne želi da se ozakoni. Država ozakonjuje sve one koji se nađu, ako nisu podneti zahtevi za legalizaciju, one za koje se na popisu nađu da su izgrađeni suprotno zakonu, odnosno bez građevinske dozvole. Dakle, više nema na volju, već to država radi u opštem interesu po službenoj dužnosti. Naknada za uređivanje, rekoh i spomenuh, bila je često velika i za mnoge naše građane nepremostiva prepreka da bi legalizovali objekat. Taksa za ozakonjenje. Za objekat porodični i stan, za sve objekte iz člana 145. To su vam pomoćne zgrade, ekonomski objekti. Znači, za proizvodne objekte je taksa propisana u iznosu od 3000 dinara. Dobro ste čuli, 3000 dinara. Po kvadratu ili jednokratno? Ne, to je jednokratna uplata, ukupna cifra. Mi smo, na primjer, u Beograda radili koliko je koštala do sada legalizacija. Ljudi su često, ja se izvinjavam, i odustajali od toga upravo zbog te naknade. Naravno, ja vam kažem, to je baš definisano i tu smo morali da reagujemo. Kako smo pravili? Pravili smo analizu efekata. U strukturi podnetih zahteva 80% je porodičnih stambenih objekata i stanova u stambenim zgradama. Oko 20% otpada, da kažem, na sve druge objekte. U toj strukturi smo uprimerili praktično tu taksu, visinu takse za ozakonjenje platežnoj ekonomskoj moći tih podnosilaca. Napravljena je jasna granica i razlika između onih objekata koje su ljudi gradili da bi tu živeli ili da bi tu radili ličnim radom. Dobro, to se jasno i vidi. Od komercijalnih objekata. Moram da kažem, bez obzira na sve to, najviša taksa za ozakonjenje predviđena ovim nacrtom iznosi 3 miliona dinara i ona se plaća za komercijalne objekte ili one stambene i stambeno-poslovne namenjene tržištu preko 1500 kvadrata neto korisne površine. Recimo, to nam je najviše. Rekao sam vam najvišu i najnižu taksu. Da još jednom ponovimo, recimo za neku prosečnu kuću od 70 kvadrata, nelegalizovanu, odnosno neozakonjenu, cifra je, pa evo, pošto taj izveštaj o zatečenom stanju, to je na tržištu. Međutim, to nije projekat. Tako da mi računamo da to ne bi trebalo da pređe zavisno od grada, zavisno od ponude. Znate, vrlo je teško sada davati precizne iznose. Dobro, mi smo radili simulaciju na stanu od 100 kvadrata u gradu Beogradu i to je maksimum 30.000 dinara sa sve plaćenom taksom za ozakonjenje. Ukupni trošak ozakonjenja. Ta isti stan u postupku legalizacije, ako bi danas čovek došao u grad Beograd i rekao je ja želim da legalizujem, donesite mi rešenje, bi ga koštalo 2 miliona i 880 hiljada. Znači ja sam pravnik, ne umem da računam, ali ovde imate skoro 3 miliona dinara, ukupni trošak sada legalizacije i imate na drugoj strani oko 30 hiljada dinara ukupni trošak ozakonjenja. A šta ćemo sa ljudima koji, recimo, pretpostavljam da ste o tome razmišljali, u trenutku nemaju ni tih 30.000? Da li će biti nekakvog plaćanja na rate ili šta već? Takva mogućnost nije predviđena jer smatramo da će najveći broj naših građana moći da plati i taksu i izradu tog tehničkog dokumenta koji zaista ne košta puno. Drugo, svi će morati da se ozakone. Dakle, sve naše projektantske kuće, svi naši preduzetnici, a mi smo ovde dali mogućnosti da odgovorni projektant i odgovorni izvođač radova mogu da izrađuju taj dokument, tako da praktično tržište će urediti i to zbog velikog broja zahteva. Pretpostavljam da će i cena izrade tih dokumenata
Biti niž. Tako je. Da kažemo još jednu praktičnu stvar, a vrlo je nepopularna. Pričali smo i ranije godine o tome, ili ozakonjenje ili rušenje. To jeste negde nepopularna mera? To jeste nepopularna mera, ali prosto mi smo počeli, kratka emisija, znate, kad bismo analizirali razloge zašto imamo toliko objekata. Rekli smo nismo imali planove. Zašto građevinska inspekcija nije izvršavala svoja rešenja o rušenju. Znate, svi su u lancu negde zakazali, a država je ostala sa užasnim problemom koji mora da reši. Ima li država ovaj zakon, hoću da vam kažem, ovaj zakon nije pravedan. Znate, ja na svim javnim raspravama, i to je nešto što je light motiv svuda, znate, kaže, mi smo, za razliku od ovih, mi smo uredno plaćali i sve je to u redu. I ja, moj jedini odgovor je, da, ovaj zakon nije pravedan, ali je neophodan, jer država je nešto više od pojedinačnog interesa, mora da reši ovaj problem. Sa 1.500.000 nelegalnih objekata mi nismo uređena niti civilizovana država. A šta kažete na komentare da kada se rade ovakve stvari, kada se donose ovakvi zakoni, pa i ranije kada se pričalo o zakonu o legalizaciji, da se previše očekuje od tog zakona? Upravo zbog novca koji građani treba da izdvoje, bez obzira što su ovde činjenice značajno manja sredstva. Ovde su simbolični iznosi, ja bih rekla. Drugo, nije samo novac. Znači i ceo postupak koji se sprovodi je znatno uprošćen. Dakle, i ta administracija o kojoj smo malo pre pričali. Svako će imati svoju ulogu. Ministarstvo će kontrolisati primenu zakona vrlo ozbiljno, kao što smo to radili i sa objedinjenom procedurom. Mi smo imali primere da opština nije izdala ni jednu dozvolu u 3 meseca. Otišli smo, videli problem, uočili, seli sa tim ljudima, rekli ljudi, šta vama tu nije jasno? Pomogli. Nije samo kazna. Mnogo je i na tome da vi objasnite i pojasnite. Ovaj zakon, moram i to još da kažem, ne predviđa donošenje nikakvih podzakonskih akata. Danom stupanja na snagu on se može odmah primenjivati. Ministarstvo trenutno radimo i obrasce za popis, i obrasce za standard za taj izveštaj o zatečenom stanju objekta. Dakle, mi ćemo kao ministarstvo učiniti sve da olakšamo i ljudima koji će raditi na primjeni zakona, ali i vlasnicima nezakonitih objekata. Prema tome, imajući u vidu sve ove olakšane uslove, ono hamletovsko ili šekspirovsko pitanje, rušenje ili ozakonjenje, ne postoji, mora biti ozakonjenje. I sama ministarka Zorana Mihajlović je rekla da ne veruje da će građani prosto dozvoliti da izgube porodičnu kuću zbog 30.000. Tako je. E sad, vrlo važno, većina Nišlija, siguran sam bi vam u ovom trenutku kazala, da morate da dođete da kontrolišete ovdašnje institucije koje će se time baviti. Evo, ja apsolutno stojim iza toga. Jer, kaže, mi organizujemo po 3 ljudi, jedan građevinski inspektor, jedan pravnik. Uvek idemo i kontrolišemo, ali ne samo, kažem i ponavljam, kontrolišemo, već i objašnjavamo i pomažemo da prosto rade kako je zakon propisao. Da li je moguće od 1. januara elektronske građevinske dozvole? S obzirom na procedure sadašnje, mnogi ne veruju da ćemo to moći da iznesemo. Imamo li kapacitete za to? Imamo kapacitete i tamo gde nemamo, to ćemo nekako sukcesivno raditi, ali za onaj 1. januar sve opštine će moći da izdaju elektronske dozvole. Softver koji je urađen je takav da zahteva od opštine samo kompjuter i pristup internetu. Definisani su programi koji se moraju koristiti zbog elektronskih čitanja, da kažem, elektronske dokumentacije. To će biti sprovedeno na teritoriji cele Srbije. Cele Srbije, bez izuzetaka. Znači, u onim najmanjim opštinama. I u najmanjim opštinama. Razmišlja se o jednoj drugoj stvari. Razmišlja se da veći gradovi koji imaju u okruženju te manje jedinice, možda čak da bude iz jednog centra. Jer vidite, ovaj 21. vek, neki ga vole, neki ga ne vole zbog upravo te brzine koju je uneo, ali taj internet je čudo. Dakle, kada se sve obavlja elektronskim putem, pa nije ni važno stranka više, građanin, kad treba da dobije građansku dozvolu. Da njemu je nebitno odakle će je dobiti. Potpuno je nebitno. Ja mogu iz Beograda da podnesem dozvolu za Trgovište i isto tako iz Trgovišta za Niš. Dakle, radi se na, recimo,
formiranju nekih centara, većih centara, koji bi mogao da privuče neke manje opštine. Dobro, vi znate kako će ići ta procedura. Ono što je važno za korisnike je to da će oni moći da to obave i u kom vremenskom periodu, šta je planirano, za koliko da te dozvole budu gotove? Dozvole su, zakonom je propisan rok i tu apsolutno nema izuzetka. Znači, zahtev za dozvolu može biti odbačen ako niste dostavili sve što je zakon propisao ili može biti urađena u roku od 5 dana. Nema trećeg rešenja. Je li to tako sada? Iskustva nam govore. Prvih par meseci je bilo, kažem, i problema. Tu je bilo veliko angažovanje ministarstva, objašnjavanja. Drugo, mi imamo sajt, imamo call center. Naši građani i korisnici i opštine mogu i to i čine svakodnevno. Postavljaju pitanja, mi pišemo odgovore. Dakle, radimo sve ono da bi omogućili da to zaista. Sada imamo objedinjenu proceduru na celoj teritoriji. Pre nego što smo ušli u izmenu zakona o planiranju i izgradnji, posetili smo Makedoniju, naše komšije. Oni imaju već 2 godine uveden sistem za izdavanje elektronske dozvole. Sa gospođom koja je čak i od mene starija, sam sedela u Velesu, čak ne u Skoplju. Starija gospođa sedi i klikće bez ikakvih problema. I oni su mi rekli, imali su prvih par meseci malo dok su se uhodali, ali sistem je takav da vi zaista nemate neki problem da obradite, elektronski obradite podatke. Dobro, na kraju krajeva ljudi uče celog života. Jeste. I ono što je jako važno reći za sve građane jeste da više nećete dolaziti u opštinu. Zahtevi se predaju elektronskim putem. I obaveštavaju vas u roku od 5 dana, tako ste rekli. Mogućnost na internet preko e-mail adrese koju ostavite, SMS porukom, na razne sada ove načine koji su dostupni ćete biti obavešteni, više građani ne dolaze u opštinu. Dobro, ali za one tradicionalnije tipove i dalje će ostati mogućnost? Ne. Samo elektronski? Ne, samo elektronski. Potpuno se ukida papirna forma od 1. januara. Vidite, mi smo po dužini čekanja na građevinsku dozvolu bili 249 dana. Sada smo to smanjili, kako nam je Doing Business Report, njihova misija priznala, na ispod 27-8 dana. Priznato. Mi ovih dana očekujemo izveštaj Doing Business Report Svetske banke. Očekujemo da će sve ove naše reformske izmene zakona uticati značajno i na značajan skok Srbije na Doing Business Reportu, što je za nas veoma važan dokument, jer svi investitori prvo što vam otvore Doing Business Report. A mi smo, nažalost, na 186. mestu po dužini čekanja na izdavanje građevinske dozvole, što je strašno, jer iza nas su samo države u koje besne građevinski ratovi. Srbija po svom nasleđu, po svemu, apsolutno ne zaslužuje to mesto. Tu smo gde smo. Očekujemo značajno poboljšanje na Doing Business listi. Dobro, pratit ćemo, jer prosto svi želimo da se maknemo sa tog mesta. Pred samim krajem smo da spomenemo šta se to još priprema, nešto vezano za stambene agencije, stambena pitanja, kako god. Hvala vam na ovom pitanju. Mi smo ministarstvo koje trenutno ima veoma živu zakonodavnu aktivnost. Upravo je u pripremi novi zakon o stanovanju, koji će u stvari predstavljati kodifikaciju tog dela prava, stambenog prava u najširem smislu reči. Trenutno je na snazi zakon o stambenim odnosima, zakon o stanovanju, zakon o socijalnom stanovanju i zakon o održavanju stambenih zgrada. Od ta tri zakona se pravi taj jedan zakon, jer nema tu mnogo mudrosti. Od momenta kada je u Srbiji uvedena mogućnost da vi postanete vlasnikom, najčešće otkupom stanova, naš stambeni fond je u vrlo alarmantnoj situaciji. Da, upravo mi imamo mnogo zgrade koje su u lošem stanju. Ljudi ne održavaju svoje zgrade. Do mere da to predstavlja opasnost ne samo za njih, već i za druge ljude koji prolaze, otpadaju nam fasade, ugrožavaju i živote i imovinu. Ovim zakonom će biti predloženo sasvim drugačija rešenja, jer država mora da se stara i o tome. Ne smemo prosto da dozvolimo da nam propadne stambeni fond nebrigom vlasnika. Doći ćete još neki put pa da pričamo konkretno i o samo ovoj temi, pošto je jako široka. Hvala puno
na gostovanju. Poštovani gledalci, čuli ste razgovor sa Aleksandrom Damjanović. Ona je državna sekretarka u Ministarstvu za građevinu. Ostanite uz NTV. Ovu emisiju, podsjećam, možete pogledati i na našem YouTube kanalu. Linkovi su na našem sajtu na tv.rs. Ostanite uz NTV. Doviđenja.